Vrši se popis svih svinja obeleženih, oni koji nisu obeležene, prati se njihov zdravstveni status, uzimaju uzorci za ispitivanje na afričku kugu svinja, jer do sada nismo imali ni jedan slučaj kod domaćih svinja, što je jako, jako važno. I nakon svega ovoga, mera je, koje je naloženo rešenje, je takva da će te svinje ići na klanje u najbližu klanicu, zašto će svi držaoci životinja biti po tržišnim vrednostima, da kažem, znači dobiti adekvatnu nadoknadu, znači neće biti nikakvu gubitku. Ono što sam još hteo da kažem, znači da sada je saradnja sa držaocima životinja uredna, nema nekih većih problema, znači to ide, to se odvija, ide svojim tokom. Tako da očekujemo da tu meru završimo, da napravimo jedan pojas, geografski gledano, koji će obuhvatiti samo nekoliko sela u gradu Pirotu i nekoliko sela u gradu Dimitrovgradu, gde neće biti domaćih svinja, kako bi sprečili da se virus prenese sa divljih svinja dalje na domaće svinje.